Dobro jutro, radi narode. Danas je divan dan, zato što sam konačno postala doktor. Neću vam pokazati moje podatke, da ne možete da... Mislim, ne bi baš bilo lepo da otkrijem i ime, i kad sam rođena, i gde sam rođena, šta još imam od mojih podataka, gde živim, i tako dalje. Ali samo da znate da sam jako srećna, da sam danas doktor moje Blue. U suštini sam morala da odem do fakulteta, da potpišem neke dokumente, da dobijem svoju tezu. Jednu verziju koja im ne treba, to je ta prva verzija. Samo da vas malo pomerim, nešto ste mi... Ne znam, nešto mi je čudno. Valjda je okej. I u suštini brzo je to trajalo, samo sam trebala da potpišem, da pokupim i javila sam se tamo kolegama, naravno, i sad sam zvanično doktor. Ja sam izabrala najbržu rutu. To je moj dečko. Što znači da sam objavila knjigu preko biblioteke, odnosno biblioteke univerziteta, tako da nisam morala da štampam 51 primjerak. Ja mislim da to pravilo sa izdavačkim kućama, ne znam, nisam sigurna. Ali i to je dugo trajalo. Eto, ja sam bila korigovala, čekala sam neke dokumente, čekala sam da neko nešto potpiše, naravno. Sve to je išlo jako sporo i na kraju 2 meseca mi je trebalo da objavim, da se čujem sa sekretaricom, da mi ona objasni, da pitam neka pitanja, da pošaljem, da ištampam. Onda opet nešto da pošaljem, opet nešto da korigujem. Uglavnom, ja sam htjela da malo ubrzam, zato što nisam znala koliko ću ostati ovde. I sad, pošto znam da ću ići u Berlin, onda čap čap, ajde brzo. Ništa, ja sam sad ustala, ako možete da vidite, i možda i po glasu da čujete, ne znam. I napravila sam sebi ovsenu kašu, možda ne izgleda nešto divno, ali meni se jako dopada, jako je ukusna. I idemo u nove pohode. Vreme je za kafu, ali pre toga hoću da vam pokažem moj brownie ili ti kolač. Da vidimo. Jako je ukusan, nije pretežak. Ubacila sam, kako se kaže pekanus, ne znam sad, pecans, ne pojma. Pekanus, možda vidite, to nije orah, to je taj pekanus, nemam pojma kako se kaže na srpskom, provjerit ću. Kakao, ulje, naravno, i što sam još ubacila, malo brašna, da, urme ili ti datule, kako god hoćete da kažete, i eto, super izgleda. I da, malo čokolade, kao chocolate chips. Ništa, sad čekamo da provri. I kad provri, onda ćemo pomeriti, smanjiti vatru i ubaciti jednu punu kašičicu, ili čak možete i kašiku, u zavisnosti da li želite da bude jaka. Ja ne volim da bude jaka. Odnosno, mogu i jako da pijem, ali više volim slabiju. Sad ću smanjiti vatru. Staviti ovdje. To je jako malo, znači stavit ću još jednu takvu. I nastavljamo. Čekam opet da malo da se podigne na skroz i pomerim s vatre i gotovo. Tada! Evo vidite, nije jaka, znači nema puno pene. I mala onako bistra.
nije toliko brown, tako da to znači da morate da ubacite malo više kafe ukoliko hoćete jaču. Meni je ova okej. Nisam se snimila, napravila sam kesadilju za ručak. Nikad nisam pravila, naravno ova je veganska, tako da našla sam neki recept, morala sam budem kreativna. Sa leblebijama i sa, šta sam još, neki kao sos. Šta mu dođu, indijski orasi sa paradajz sosom i tako. Začinima, sve i svašta. I onda sa strane još guacamole ili guacamole? Guacamole, valjda. I to je otprilike to. I nisam, slikala sam, a nisam snimala, tako da ću sada samo snimim ono što mi je ostalo. Otprilike sam imala nekoliko ovih parčadi, znači, ne znam, 8 ili tako nešto. Nekoliko sam imala 6. Pa da, tako nakon naslaganih lijepo izgleda. Eto. Ljudi, sunce sam pa mi je teško da gledam. Ja nisam znala da će danas biti 18 stepeni. Snimam se. Tako da sam malo izašla. Mi inače nemamo balkon ni ništa, ali ovdje je baš od skoro sad izgrađen. Sjećate se kad sam se žalila na zvukove, na buku. To su gradili ovu zgradu. I niko trenutno ovdje ne živi. Tako da sam došla malo ovdje. I tu je malo sunce, kao neka terasica. Sad ću da vam pokažem. Evo ovako izgleda. To je stan, ja ovdje sedim. A tamo je moj stan. Malo sunca. I eto. Još jedna novost. Kod nas treba da se rade cevi. Trebaju da zamene kao vodovodne cevi. Tako nešto. Tako da 4 nedelje nećemo imati vodu i grejanje. I ono što treba da uradimo 28. je da se preselimo ovde. Tako da će to biti naš stan. 4 nedelje, međutim ja planiram svejedno za 10 dana da odem u Berlin. Tako da ću ja bukvalno 2-3 dana samo morati ovdje da spavam i onda najverovatnije ću otići u Berlin. Ali eto, malo zanimljivo, malo promjene i šta da znam, garsonjera je u pitanju, ali ima kao neka pregrada i svejedno možemo da koristimo tamo sobe kao spavaću dnevnu sobu, samo ne kuhinju i kupatilo, tako da ovdje moramo da kuvamo i da idemo u WC i da se duširamo. Ali ne moramo ovdje da spavamo, možemo tamo da spavamo gdje imamo velik krevet i sve, gdje možemo da budemo odvojeni isto, da kad treniramo, na primjer, on radi, tako da neće biti teško. Ali eto, malo avanture. Istuširala sam se i sada je vreme da se odjavim. Prošao je dan divna koza. Prošao je dan, predveče je, skoro veče. Tako da ću ja da idem. Sada šta ću da radim? Da jedem. Kupila sam lepinje. I ništa posle toga malo ću da nešto raduckam i onda ću da nastavim igricu, kompjutersku igricu sa mojim dečkom koja se zove It Takes Two i kao što naziv kaže, potrebno su 2 igrača. Tako da treba kao da sarađujemo, znači 2 osobe su potrebne pa zbog toga provodim vrijeme s njim. Iako nisam baš dobra u igricama, zato što posljednji put kad sam igrala nešto, to je bilo pre 10 godina i to je bio Sims. To je prilike to. To je to moje čitavo iskustvo, ništa više. Eto, tako da nadam se da ste uživali u vlogu, nadam se da ste uživali u svom danu i vidimo se u sljedećem videu. Ćao, pozdrav!